Pozdrav, dobri moji ljudi. Poslušamo pre početka malo ovog velikog druga Velibora, njegov fantastičan glas. Bravo, kralju. Neću, Velibora, neću. Ravno mi je sve. I opet. Nigde brda sve je ravno. Ravno mi je sve. I opet. E, moji dobri ljudi. Ali moram priznati, Velibor, baš lepo pevaš, brat. Imaš onako lep glas, ono i nežan i muški i savršeno. Jedino što ne znam kako ćeš ovu sliku da mi objasniš ovo, da i lopta možda bude ravna, vidiš, čak i ova najmanja. A zamisli ova naša ogromna, kako može lako da bude ravna, a? E, moji ti. Pre nego što počnemo, dobri moji ljudi, želim da vam dam savjet da odete na kanal Zemlja nije ravna, crtica Zemlja nije ravna, i da pogledate video koji je čovjek preveo. Ja sam ovaj dokumentarac gledao na TV-u pre dve nedelje i bio sam oduševljen i hteo sad da ga prevedem, ali onda vidim da je čovjek to uradio i stvarno vam savjetujem da odete na ovaj kanal, jer ćete vidjeti da ovde ljudi mogu da veruju i u crkvu, i isto tako i u nauku. Zovu se kreacionisti. Vi, to je čovjek je astronaut, a ujedno i član kreacionista. Stvarno je dobro odrađen video, jako profesionalno, kamera, zvuk, sve. Možete poslušati, jako je zanimljiv, to vam je moj savjet, dobri moji ljudi. A mi idemo dalje. Režija! Prvi deo, logička pitalica. Logička pitalica? Da zamislim, A, B, C i D. Dobro, okej. A, B, C i D su međusobno povezani. Ok. Samo jedno od B ili C je u direktnoj vezi sa A. Aha. Drugo zahteva i D da bi ostvarilo vezu sa A. Pitanje glasi. Pod A, B ili C su uvek povezani sa A. I pod B, jedno od B ili C zahteva D za korelaciju sa A, dok drugo zahteva samo A da bi se istim ostvarilo vezu. Šta je? Kaka je sad ovo žena i mobilni telefon? Ja, vidi, žena ljuta, prevario muž, prevarant. Kad čovjek osjeti nelogičnost u ponašanju partnera, on posumnja, jel da, pa čekaj, šta je sad, abe? Sljedeći potez je da idu da se uveri. Režija, bre. Samo ti radi. Ako je tvoj odgovor pod A, za tebe, dobri moji, nema spasa, verovat ćeš u ono što ti se čini zanimljivim. Ako si izabrao pod B, na pravom si putu, daj da ti iščupamo iz Matrixa. A u, brate, čemu, šta se de... Režija, baš me zbunjuješ, mislim. Više ne znam gde se, bre, nalazim, čoveče. O čemu se radi? O, bre, Fes, baš si glup. A su ti sateliti. B i C su ti. Nezavisni GPS ili GPS preko smartfona. D ti može biti bilo koja dodatna opcija poput interneta, telefonskog tornja ili bilo čega. Da. Tačno. Aha, dobro, znači, šta mi znamo? Da, jasno, jasno. Ne mogu, bre, pa mnogo ste me zbrzali, čovjek. Radi. Da. Imamo A, B, C i D, dakle. Neka je to nešto što znamo. Neka su A sateliti. B ili C su telefonski ili nezavisni GPS, a D je pomoćno sredstvo poput interneta, telefonskog tornja itd.
skeptici su se zamislili. Međutim, stvarno kad malo bolje istražite, čak ni ova stvar nije tolika mistika. Postoji GPS i postoji GPS sa prefiksom slova A, koji je u stvari GPS koji imate na telefonima, a onaj koji je u kolima i oni stari praktično GPS sistemi spadaju pod samo GPS. Razlika je, kao što vidite na ovom sajtu sve piše, GPS stand for. Znači, a GPS zahteva telefonski toranj, zahteva internet da bi preko aplikacije funkcionisao za vas. Dakle, to je kao usluga GPS-a preko interneta za one koji imaju internet. Međutim, lepo stoji razlika između GPS-a koji je pravi stand-alone GPS koji se nalazi u automobilima i koji je nezavisan od telefonskog tornja. Što je i logično, jer kada odete negde gde više nemate interneta, tačnije daleko ste od telefonskog tornja, a u kolima vam radi GPS, to znači da taj GPS nije isti kao i ovaj A GPS. Inače ne bi radio. Jako je prosto, čoveč. Drugo, ako imamo sve ovo, sve ovo smo napravili. Pa zar je problem da napravimo ovo čudo? Mislim, ili da je ovo jedino što možemo. Pa nije to baš tako. Drugi deo, Arthur C. Clarke, Stanley Kubrick, sateliti. Da, dobro, okej. Ova dvojica su dva režisera. Pa sad, ovaj znam da je režisera, ovaj je isto verovatno režisera, ali je specifičan po tome što Arthur C. Clarke je 45. predvideo satelite. Objavio je rad u kome je predložio ideju satelita, mislim. I to je naravno odjeknulo, to je bilo 40. neke godine, to je odjeknulo u tom početku ravne zemlje. Ja znam kad sam ja to kao Arthur C. Clarke, ne, to je rekao Eric Dubai, Arthur C. Clarke je predvideo satelite i oni su se ubrzo pojavili, he. I mislim, stvarno, ne želim da ismevam, mislim, i ja sam isto bio jedan od tih koji ismejavam, ali sad kad malo bolje razmislim, to što je Arthur C. Clarke to predvideo, a posle Stanley Kubrick snimio u filmu Svemirska odiseja, koji se pritom desio dugo posle izrade prvih satelita, 60 i neke godine. Evo, sve možete videti na video zapisu. I sad može stvarno neko to posumnjati, da kaže stvarno jeste, znači čim je on to rekao, onda su se kao pojavili sateliti, a on je iz Hollywooda, jel te, pa je to sve povezano sa tim, a to mora biti prevara. Jer ako Chili Peppers kažu, space may be a final frontier, but it's made in Hollywood basement. Jest, sve to stoji. Ali mi ovdje imamo osnovnu informaciju koja kaže, Arthur C. Clarke je predvideo 40. neke, a 58. su Amerikanci lansirali svoj prvi satelit, koji je 10 godina pre Odiseje koju je snimio Kubrick. I ovako izgleda taj prvi američki satelit koji izgleda kao jedna raketica. Malo ko ima to, vidite neke radio antene, pretpostavljamo. I okej, mislim, možda to ima neke logike. Kako je on to 10 godina pre toga predvideo. Ali sjetite se da postoji neki Leonardo fucking Da Vinci koji je predvideo helikopter. Pre 600 godina je čovek predvideo helikopter. Pa to znači da helikopter ne postoji, šta? Jer to znači da helikopter ne postoji ili da je helikopter teorija zavere. Dakle, samo kad se iščupate iz ovog ludila zvanog ravna zemlja, sve će vam postati smešno. Dakle, ovo stvarno, meni stvarno nije želja da ja bilo koga ismejavam ili omalovažavam. Ljudi, želim da iščupam što više ljudi mogu iz ove gluposti. I naravno, to sve je zahvaljujući tome što sam odlučio, eto, da budem sutra kao, da mi jedna od
delatnosti bude taj YouTube, pa eto. U početku dok neke stvari izučavam, bavim se i ovim stvarima. Dakle, Leonardo da Vinci je pre 600 godina predvideo helikopter. Inače, on je čovek, mogu vam reći, jako zanimljiv lik. On je čak napravio i za francuskog kralja, napravio prvi praktično istorijskog, prvog istorijskog robota koji je bio u obliku lava i koji je pušten kroz ta dvorska vrata, koji je otišao skroz do kralja, otvorio svoj prednji deo iz koga je izašlo cveće. To je bio prvi, mislim, nije bio prvi, daleko toga. Kinezi su prvi pravili istorijske robote na mehanička svojstva kojima su tad ljudi raspolagali, pošto nisu imali struju, nisu imali baterije, ljudi su se služili domišljatosti i uz pomoć vode i raznih stvari. Nešto slično u onim crtačima kada ona loptica pređe 1000 različitih prepreka. Ali eto, pre 600 godina je on čovek to uradio. Treći deo. Zašto se potencira da je Bog muškog roda kad žene rađaju? E, sad me već ne znam. Vidiš li ti ženu ovde neku, Fes? Samo ti radi. Mada, stvarno kad pomislim, čoveče, žene su te koje stvore taj novi život. Tako, jadne žene, mislim. Treba stvarno biti trudan 9 meseci, izneti tu trudnoću, promeniti se potpuno, biti u drugom stanju. Na kraju roditi to dete. Pa ja ne znam, kada sedim da izvinete na šolji, pa kad je malo veće, ono, mene sve zavoli, mogu zamislim dete kad izlazi, svaka čast ženama. I sad, šta se tu dešava? Evo, na primer, devojka ima 12 godina i spada u 1% populacije koje je uspelo da odradi 100% mensa testa. Dakle, 1% ljudi je uspelo da uradi 100% od testa kojim mensa testira ljudi. 1% nas, a ima nas koliko? 7-8 milijardi. I među njima je devojčica od 12 godina. Devojčica je žena. I ovde kaže, spada, tačnije, postoje tu još neki ljudi, nisam uspio da otvorim ovaj sajt, ali kaže Nicole. Druga žena spada u tih 1%. Dakle, ljudi moji, žene su blistava, bit će najinteligentnija, a nekako čini mi se da se Bog ne može zamisliti kao žensko. To je verovatno zbog ovoga. Ti bre, mene bre, pitaš bre, gde sam bio bre, što sam radio bre, ako mi je pijena, pije bre, četiri da te upijem, savačeno. Muškarac sebi dodelio to mesto Boga da Bog bude muškog roda. Pa dobro, neka bude. I četvrti deo. Ivo je postavio zanimljivo pitanje Aleksandru, pa ja želim da ga prenesem, ukoliko naravno Aleksandar ili bude čekao do 14. minuta, ne verujem ni da će pogledati video, ali možda mu neko prenese, ko zna. To je možda čak i eksperiment da vidimo da li ljudi gledaju dugačko video. Kaže Ivo Lorencin, e da, skoro zaboravih. Ako ima netko koga Aleksandar nije blokirao, recite mu da ću sutra po UTC vremenu u 8 sati 26 minuta ujutru isto vremeno i u Australiji i u Engleskoj biti dan. Pa neka slobodno obriše onaj video od 5.11. Da. Znači, vjerojatno je objavio nešto vezano za tu tematiku. Dakle, dobre moji ljudi, ako si negde gde nemaš interneta i nemaš signala, a u kolima ti radi GPS prijemnik, šta vam to govori? Pozdrav, dobri ljudi.